Ba, što će ti biti zanimljiv vlog? Ha? Ne. Lajkujte ako vam je smor! Ovako, robe, ja ću 4 jaja, čašu mleka, prst, ovdje u krevetu. Gotovi ručak. Ura! Šta si mi spremila? Nemoj da kukaš sad. Pa što, što bi kone? Zato što su makarone, a ti kukaš kad su makarone. Šta kukam kad su makarone? Kukaš. Pa kukam kad su makarone ako imaju ukus ko k***ac. Ja mislim da je ovo dobro. Možda bi malo više trebalo da ima mesa i ovoga, ali moram ja da jedem, ne možeš sve ti da jedeš. Imam veliki poriv da te ostavim ponekad kad se ovako ponoš prema meni. I to je bilo to!